58-20. Muž je trojka. Dobro. E, moje rješenje. Kome da dam? Meni, a možete... E, s tim ću ga sam. Tamo samo, da možete ti gaš, meni možete ti gaš. Ne znam ništa kako to ima. Ne znam još. Ne znaš još. Znam koji prvi pokosio, Stantić Vinko. Ali nije najviše pokosio, pa se vidi se ovdje.